Prijatelju, da ti pokažem kako funkcioniše ovo sokoćalo. Ti meni da pokaži, kuda ja ne znam. Dobro, pokaži šta znaš, sebi. Gde ti je kupuk? Evo, dobro, gde ti menjaki? Niko! Da ću sad! Jej! Pa ti si specijalista za kotačice! Jej, kako se ovo zaustavlja? Pa kad ne stane nafta, sajme će da stane!